Nalazimo se u okolini Adaševaca na jednoj od parcela pod usevom pšenice. Naš domaćin je Branko Ilić. Pa šta nam možete reći? Pa mi smo sad trenutno na parceli mojoj gdje je zasijana pšenica. Ja sam je zasio u optimalnom roku oko 25. oktobra i sad je u dobrom razvoju. Pšenica se dobro podnosi jer nemamo sad mrazeva, što je dobro. I sad je u razvoju, sad je samo treba topline. Prehranjena je sa 100 kg uree i iće druga prehrana posle krajem aprila. Onda ćemo ići sa sanom, kanom u drugoj prehrani i bit će sad zaštićena od korova i od bolesti. Kažete da je posejana u optimalnom agrotehničkom roku. Kako ste išli sa pripremom i koja je ovo sorta? Išli smo sa pripremom, išao sam sa oranjem. I posle setve sam odmah išao sa Cambridge valjkom. Prešao sam odmah sa Cambridge valjkom. Tako da je dobro urađeno. Sad očekivat ćemo i dobar prinos. Protekao je zimski period. Već smo zakoračili u mjesec mart. Bilo je malo snega. Kako će to uticati? Pa ona se dobro je podnijela. Nije bilo jakih mrazeva. Jer ona strada od suomrazice, a pošto nije bilo jakih mrazeva, ona je dobro izdržala i dobro će biti i za voće, pošto još nemamo jake mrazeve i nemamo, još nije ni temperatura dobro krenula da izazove voće i da izazove svet, pa onda udare mrazevi na minus 10, jel? Tako da će biti to sve u dobrom stanju. Zavisi sve od godine sad. A šta nam možete reći, koliko su vam bili dosadašnji troškovi za ovu proizvodnju? Po troškovima to, pa šta ja sam imao troškove, ja imam moj traktor, ja sam to poro sam, pošto to mi je struka, poro sam, posio sam, prehranio sam, sad, samo što ja nemam kombaj, to ću jedino morat posle platiti kombaj kad bude žetva i to je to.